Bio je petak 13. Tog dana sam ustao na levu nogu i slomio gledalo. Ali sem toga, sve izgledalo kao početak jednog srećnog dana. Čak su mi put prešli neke simpatične crne mačke. U glavi mi se vrtalo pitanje da li je odnos Saše Popovića i Lepe Brene samo običan slatki greh. Ceo dan sam mislio na nju. Setio sam se, Milica. Setio sam se prvog puta kada sam ju upoznao. Bila je Filipova žurka. Feels good to be back. I missed ya. Relax your mind, let your conscience be free. You're now rolling with the sounds of the BBE. You know what time it is. Pour to the dance floor. To je bila ona. Bila je lepša od Ognjena Amidžića. Imala je prelepe brown oči poput plavog neba. Imala je kosu bujniju nego sam Šaban Šaulić. Tada sam prvi put bacio oko na nju i njoj se svidelo. Feels good to be back. I missed ya. Relax your mind, let your conscience be free. You're now rolling with the sounds of the BBE. You know what time it is. Bilo kako, vrata mog stana bila su otvorena. Mislim da su vrata otključena. Marija! Pa odakle ti u mom stanu? Sačekaj. Ivane, odakle ti? Ja sam Draga. Draga ne. Hoćeš da uđeš? Hajde. Ej, čao Marija. Ćao. Može kapa? Može. Sa šećerom? Uvek, uvek. Marija, imam neke zanimljive fotografije. Ali, bila sam mlada, trebao mi je novac. Ma ne, ne te fotografije, vidi. Ti si još sa Milicom. Koja Milica? A da, jesam, boli mi je. Pa recimo da vidim da se sviđa tvom drugu Filipu. Nemoguće. Znam ga 5 godina i nikada to nije pokazivao. Jo, Dušane, ej, ona Milica. Znači, ja ne mogu, zaljubljen sam u nju. Ja mislim da sam, počeo sam i da pijem, ej, jel me razumeš? Znači, ja nikad nisam pio u životu. Znači, nikad nisam bio u nekog toliko... Šta to radiš? Želji krompir. Ama čoveče, pričam ti moju životnu priču, ispovedam ti se. Da. Ne, savršenstvo, ja u njoj vidim ne... Pa, ne znam šta da radim, ej. On nije normalno uopšte. Ona mene ne primećuje. Ona me slušaš ti. Da, čekaj sam. Jo, popričao sam ti, sviđa mi se, ej bre, pa kako možeš to da mi uradiš? Zabio si mi nož u leđa, ali shvataš ti to? A moj, me slušaš, ali shvataš? Ej, Milica, Filip... Ja!
Alo? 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 Ja si ti? Pričao sam ti, nisi smio to da mi uradiš. Ama volim je, volim je. Kako voliš? Ama volim Milicu. Milicu, tvoju devojku. Pričao sam ti. Ko je to? Ama Filip. Filip, re, kako se ne sećaš ničega? Pričao sam ti, stoko jedna. Pričao sam ti. Pa vi ste pogrešili. Ma kakva greška? Ubi... Ne mogu da se setim da je bilo šta pričao o njoj. Ivane, proveri to. Ja sam Dragan. No, vidim. Ivane, stani. Hoću da znaš da ti držim palčeve. Ja može kafa? Može, može. Kako kafu piješ? Srednju. Srednju? Neću dozvoliti da ti se bilo šta desi i ona. Cura ti se zove Milica. Milica? Ti jedan običan ludak koji se oblači kao žena. A šta misliš o meni? Pusti me! Čekaj malo lepotice, sada ću ti očitati oče naš. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime tvoje, neka dođe carstvo tvoje. Filipe, polako, gde gori, tamo. Aj dolazi Dušanov drug Dragan. Dolazi, ovamo. Da, šta da radimo? Dolazi Dragan. Prvo ćemo mu prirediti toplu dobrodošlicu, a onda hladnu. Pa ćemo ga maltretirati malo, a onda ćemo biti i neprijatni. Našao sam vas! Dragane, oslobodi me! Gde je duša? Neci mu da ga volim! Začepi, začepi! Evo! A ti, Milice, umukni! Gde je nestao? Pa on će otkriti Dušanu šta radimo. Neće ako se ja pitam. Čekaj. Dušan ne zna gde smo. Mislim da ne zna. Ti i dalje imaš onaj pištolj, jel' tako? Da, imam. Majka te rodila u 25, tačno? U 27, tačno. Znači, dogovoreno. Uzmi pištolj i prati ga, znaš šta treba da radiš. Pa, mogu bi malo da mi razjasniš. Ipak... Nema problema. Da li ti ovo osvežava pamćenje? Da, malo mi je bistre, ali ono... A ovo? Da, da, znam. I šta treba da radim? Pa ne znam, malo mi je mutno. Da li ovo završava posao? Pa ne znam, i dalje nije sve najčistije. A sad? Ne dozvoli da Dušan sazna za sve ovo. Idi! A ja ću se pozabaviti sa našom mladom prijateljicom. A onda sa tobom, Milice. Novosti? Je li neki kurac?